Dobro veče, poštovani gledalci. Ovo je Oko, ja sam Dragana Ignjić. Roman godine 2019. je Pas i kontrabas Saše Ilića, tako je odlučio Ninov žiri. A dan ranije, odnosno juče, grupa pisaca, među kojima su i neki raniji dobitnici, pozvala je na bojkot Ninove nagrade. Šta su razlozi za osporavanje i šta je nama danas najveće književno priznanje 20. veka na prostoru od Alpa do Prokletija? O tome govorimo u emisiji. Pozdravljam goste u studiju, to su Vladimir Tapašević, prošlogodišnji dobitnik Ninove nagrade i sada u stvari ulazi potpisnik ove peticije za bojkot Ninove nagrade. Hvala što ste ovde. Aleksandar Gatalica, pisac i dobitnik nagrade za roman godine 2012. Veliki rat. Prošlo je 7 godina, da, i sa nama u studiju i Dragan Jovićević, urednik u Ninu, odnosno urednik rubrike za kulturu. Hvala vam što ste Hvala ovde. Hvala na poziv. Dakle, Saša Ilić, jeste li čitali roman koji je dobio nagradu? Jesam. Je li to najbolji roman napisan tokom 2019? Po meni nije. Dobro. Po meni kriterijum, da. Saša, što vi kažete? Jeste vi čitali? Čitao, nisam stigao do kraja, ali sam čitao. I kako vam se čini? Mislim da je ambiciozno pisan roman, ali nije problem u romanu. Problem je onome što se nalazi izvan korica romana. A o tome ćemo svakako o tim i književnim i neknjiženim razlozima, ali Dragane, ajmo da čujemo vaše. Nisam čitao. Niste čitali? Ne. Ne, pa znate kako, mi inače, ja nisam u žiriju, kao što znate. Ja sam urednik kulture, mi u redakciji se podelimo, svako uzme po jednu knjigu koju čita od najužeg izbora da bi eventualno radio intervju sa potencijalnim dobitnikom nagrade. Koga ste vi čitali? Ja sam čitao Tišmu. Ja sam čitao Tišmu, ali mi je takođe drago da sedim i sa Sašom i Tabaševićem. Sa Sašom sam baš radio intervju kad je on dobio, a Tabašević je bio do jutros dobitnik Ninove nagrade, pa je onda predao krunu. Sam naljutio. Pa sam naljutio da ste kad je dobio, da. E sad da vidimo, on je predao krunu, kako ste rekli, Saša Iliću, pa da predlažem da čujemo šta u stvari danas na konferenciji za novinare rekao najpre Saša Ilića, potom i članovi žirija šta su rekli i o romanu Saša Ilića, ali i o polemikama koje se vode u vezi sa Ninovom nagradom ove godine. Edicija se zove Noć Republike. Oba romana, dakle, Po šumama i gorama i Pas i kontrabas, urađeni su tako da ih ne vidite. Zašto ih ne vidite? Zato što smo u Noći Republike. I vi morate da jurite svetlo, da vam padne na koricu, da vidite šta tu piše. I kada vidite šta tu piše, idete prvo taktilno, a onda ulazite u tekst i otkrivate o čemu se tu radi. I dve ključne stvari koje povezuju ova dva romana, to su antifašizam i jugoslovenstvo. Imamo jednu važnu priču odnosa pojedinca i društva, odnosa pojedinca i institucije. Daleku prošlost, sada za nas već daleku vreme Drugog svetskog rata, pa onda recentnu prošlost, nasleđe te, to ratno nasleđe, ratna trauma, posttraumatsko stanje, odnos onoga u čemu sad svi živimo, takozvanog ili tog liberalnog kapitalizma i pojedinca koji nema, ali zapravo ili ima neke svoje načine i mehanizme da se tome suprotstavi. Nagrada ide samo jednom i mnogi koji nisu ta jedan ili ta jedna te godine se ljute. Za to imaju razna pokrića, nekad su ona ideološka, nekad su ona pitanje kompetentnosti, nekompetentnosti žirija ili čak korumpiranosti žirija ili ne znam čega. Dakle, uvek postoji razlog kojim će čovek koji nije dobio neku nagradu, pogotovo nagradu koja je ovako atraktivna kao Ninova, objasniti sebi i svetu oko sebe zašto je nije dobio kad svi znaju da je trebalo da je dobije. Čuli smo malo i književnih, malo i neknjiževnih tema u ovom bloku, ali da počnemo od ovoga što je predsednik žirija Teofil Pančić rekao, da tako kažem, od ovih neknjiževnih tema. Zašto ste vi, Vladimire, protiv, odnosno zašto ste vi potpisali u peticiju i predlažete bojkot Ninove nagrade? I onda će nam da se nadovežem na Teofila, Teofil objasniti šta su pravi razlozi. Mislim da je stvarno u bitnom smislu pitanje tog, dakle, konteksta u kojem se roman određen i nagrađuje i sam sam imao iskustvo toga da je zapravo taj neki kontekst na neki način presudan za to ko kao autor ću ja biti nagrađen, kako će biti čitana moja knjiga i tako dalje. I ono što je moj, dakle, spontan impuls jeste jedna vrsta subverzije zapravo prema kulturnoj hegemoniji koja postoji dugo vremena i prema kojoj kulturnoj hegemoniji sam ja zapravo imao određenu vrstu strategije da se postavim naspram nje i da je na neki način subvertiram. I to je upravo ovo, dakle, da primim nagradu, to je neka treća logika, moja nekakva ideja, ne ni da je, dakle, primim ili da je odbijem, nego da je primim pa da je proslavim
nekom i kome ja smatram da je zavređuje i zaslužuje i da određeni deo novčanih sredstava usmerim tamo i da zapravo prokažem ove ljude koji se sve vreme predstavljaju kao neke vrste hegemona kulturnih, kao zapravo careve koji su goli. Kažete, oni se već godinama predstavljaju kao kulturni hegemoni. Kad to kažete, ja moram da vas pitam, sad pet članova žirija, dva su promijenjena od prošle godine, ali tri su ista kao prošle godine kad su vama dodijeli nagradu, čak su dvojica od njih glasala da su vas vašem romanu prošle godine. Prosto, to je deo te igre, to je pitanje. Dakle, pitanje kulturne hegemonije. Ja sam osuđen na neki način na to da me Teofil prepozna u životu uopšte. Da me prepozna. Ja sam neko koji je odrastao prosto uz ono kako Teofil doživljava život i Srbiju i imao sam priliku da razumem i da se eto nekada možda adresiram kao neko koga on ispravno ili pogrešno poznaje kao na pravoj strani ili pogrešnoj strani istorije, kao nekoga ko je mladi fašista, kao nekoga ko je ovakav ili onakav. Ja sam se dakle nekada prepoznavao i onda sam sebi dakle svoje vreme dao jednu vrstu zaveta, a to je da ću da odgovorim na tu vrstu optužbi. Još ćemo o tome svakako, ali moram da pitam i Sašu koji je imao svoje predloge kako rešiti sve ove, hajde da kažem, nelagode i nedoumice u vezi sa Ninovom nagradom. Pa sad, rekli smo, ove godine nije usvojen onaj vaš predlog, vi ste čak predlagali da bude kao sa Nobelovom prošle godine, da se odloži izbor pa da se naredne godine dodele dve. E sad, šta vama u stvari, niste potpisnik, niste pozivali na bojkot, ali i vi imate svoje zamerke. U 7 ujutru sam objavio na našem sajtu da predlažem da se raspusti žiri u podne. I nisu vas poslušali. I da se sljedeće godine dodele dve Ninove nagrade. Najprije zbog toga što je žiri nekompetentan, to sam više puta rekao i ponovit ću. U žiriju se nalaze ljudi koji su relativni početnici bez obzira na svoje godine, bez obzira na činjenicu što nisu početnici u nekim drugim oblastima. Relativni početnici u ocenjivanju romana godine i mislim da je velika zabluda da svaka osoba iz kulture, pa čak i svaka raspisana i ispisana osoba, može da procenjuje roman godine. A ko to mora? Kazao sam i rekao sam i ostajem pri tome da mislim da čak ni ja nisam osoba koja je kompetentna da bude u Ninovom žiriju, jer ja sam pisac. I samim tim imam neku svoju poetiku, imam neke svoje poglede na ko treba da bude, reći o fotorobot člana Ninovog žirija. Treba da bude osoba koja prepozna roman godine i glasa za njega, uprkos činjenici da je potpuno protivno njenim poetičkim nazorima i nikad taj roman ne bi stavili na policu. Možda je ovo malo platonovska definicija, ali takva nam osoba treba. Da kažem još i ovo. Ili kažete, mogu neko drugom. Kažete pa da onda Dragan odgovori na sve. Dakle, ja mislim da je ove godine upadljivo koliko je nagrada ostala nekako u porodici, a to ne valja za nagradu. Ne treba da bude nikakvih porodica, ni moja porodica, ni Teofilova porodica, ničija. Ja sam danas vrlo ovlašno gledao po internetu, popodne. Ilić, Pančić pojavljuju se, bez obzira što Pančić nije glasao za Ilića roman, ali je glasao za taj milje, za porodicu, naprosto. Pančić i Ilić pojavljuju se u Peščaniku. Pančić i Ilić pojavljuju se u Betonu. Pančić i Ilić pojavljuju se u Autonomiji. Pančić i Ilić pojavljuju se u Krokodilu. Znači, ništa ne dokazuje, ali je suviše sumnjivo. Pitam Jovićevića, nije li bolje ipak da ne bude sumnje? Evo, Pančić, 86 objava na sajtu Peščanika. Saša Ilić, 100 i više objava na sajtu Peščanika. Pančić, 3 puta gost Krokodila. Saša Ilić, 3 puta gost Krokodila. Da ne govorim što je Saša Ilić govorio, ne želim da učestvujem u trci u kojoj pobednik žirija u Vučilićevom pečatu, misli na Vasu Pavkovića, i da nije nagrada 10, nego 500.000 evra ne bih je primio. Sad hoće 8.000 evra, ali od svog, dakle, porodičnog istomišljenika. I valjda priznaje samo sud svoje partije. Dragane, hoćemo da krenemo redom. Da li je tačno da je nagrada ostala u krugu porodice, kako kaže Saša? Ja prosto ne znam odakle da krenem ovde, mnogo toga rečeno. Idemo redom. Ali, znate šta, ja sam u Ninu od 2011. godine, ja sam došao baš u nedelji kad je bila odluka koja je bila mnogo dramatičnija nego ovaj baš pomenuti. Vasa Pavković je bio, ako se sećate, potpisan kao urednik knjige koja je te godine dobila Ninovu nagradu. Ja sam navikao i pre toga kad sam u Danas uradio kao novinar, na tu neku buru koju stalno izaziva Ninova nagrada i uvek se prebrojavaju neka krvna zrnca. Da li u pitanju žena, da li imamo spisateljica, da li nemamo spisateljica, da li su s one strane Drine, ove s one strane granice,
političke, da, i ostalo. Da, prema tome, ja sam na to prosto navikao. To će, uvek će neko tako, da, prosto je, ne znam, to je kao deo uvek nekog čudnog folklora. Uvek je to bilo. I složit ću folklora. Se tu sa vama, Dragane, zato što praktično mi od početkom 1955. kada je dodeljena, mi smo i tad imali polemiku u vezi sa Andrićevom, Prokletom Avlijom i korenima Dobrice Ćosića. Mislim, to stoji. Ali jedno je kad imamo polemiku, kad se o nagradi govori, a drugo je kad imamo za sad 18 pisaca, među kojima dva dobitnika nagrade, evo, prošlogodišnji, kad imamo i neke druge piste, dobitnici koji nisu potpisali, ali imaju, evo, zamjerke kakve ima Saša. Mm-hmm. Dakle, ajde da pitaću vas onda konkretnije. Kako ste se odlučili za ovaj sastav žirija? Koje to kvalifikacije ispunjavaju članovi žirija, pa ste ih vi birali da odlučuju o najboljem romanu objavljenom tokom prošle godine? Evo da odgovorim prvo na ovo Sašino pitanje. Da. Saš i ja smo već imali polemiku od jutros na tu temu, pa bih samo ponovio. Dakle, uvek je procedura ista. Ja predlažem kolegijumu članove žirija, kolegijum Nina ih bira. Nikad nije bilo nekog posebnog problema. Tako je bilo i ove godine, kada su prethodnim članovima sastava Ninovog žirija istekli mandati. Ja sam predložio nekoliko imena. Kolegijum je odabrao njih dvoje. Kad kažem kolegijum, nije sad to neki veliki broj ljudi. To su naravno Mića Ćulibrk, Vesna Mališić, Jelena Stevović i verovatno ja. To je taj neki najuže grlo. Birali smo i po kriterijumu da su to ljudi koji se bave pisanjem, bave se pisanom rečju, prate književnost i vrlo su pažljivi čitaoci. I znaju da donesu sud. I ja i dalje mislim da su oni vrlo kompetentni da ocene šta je dobro, šta nije dobro. To je bio prvi kriterijum. A što se tiče potpisnika, moj, ako me pitate za moje lično mišljenje, dakle ne, ja moram da priznam, kada sam video spisak, ja vrlo sam onako ambivalentno ga doživao jer nisu ujednačeni pisci. U kom smislu nisu ujednačeni? Šta ćete kažete, ideološki, poetički? Pa ne, da, nisu ili su neki teželi ka njoj. Ja isto moram priznam, dobro, ja sad neću hvalim Kabaševića, možda će to i da vas buni, ali mi smo od prošle godine u jednom vrlo dobro i poslovnoj saradnji, mogu tako da kažem. Tako da, meni je bilo čudno da je on potpisao nešto gde stoje neka imena koje smo videli prvi put. Čovek sa takvim talentom i koji je napisao roman kao što je Zabluda Svetog Sebastijana. Ko vam smeta prošla od preostalih 17 spiska? Ko vam od njih ne ide uz Tabaševića? Pa dobro, ja sad ne bih imenovao, ali ja mislim da nije teško da prepoznate neke imena koje ste vjerojatno vi videli tu prvi put. Dobro. Ajde ovako da vas pitam. 18 potpisnika kažu kako Nina na odluku o dodeli Ninove nagrade utiče između ostalog i činjenica da je Nin vlasništvo jedne inostrane kompanije. Koliko sad to nas već vodi ono pitanje ideologije? Koliko je u redu da o najboljem srpskom romanu odlučuje žiri koji postavlja jedna, da tako kažem, inostrana kompanija. Odnosno, uredništvo koje opet radi za tu inostranu kompaniju. Ovo sad parafraziram ono što se nalazi u spisku, pa hoću da vas pitam da odgovorite. Evo. Izvinite, samo da vas ispravim. Odgovorite. Dakle, mi jesmo u sastavu izdavačke kuće Ringier Axel Springer. Ako ste na to mislili. Da, evo, pročitaću vam rečenicu da ne bude da parafraziram. Dakle, od trenutka u kom su nedeljne novine NIN postale vlasništvo jedne inostrane privatne kompanije, negativan trend primetno raste, kulminacija proizvoljnosti usledila ove godine, kažu potpisnici. I sad već dolazimo do... Ovo sam vas pitala. Kako vi ovu kritiku doživljavate? Je li to kulminacija proizvodnje? Ja sad ne razumijem da li se to odnosi na našeg izdavača ili na to što je jedan od sponzora jedna strana kompanija koja hoće da ostane anonimna. Da vam kažem, to je velika konstrukcija i dobitnici znaju koliko je to u pitanju i finansijski s jedne strane i s druge strane nije to jedino koji su troškovi za Ninovu nagradu. Dakle, ako mislite da je to lako, to samo mi u redakciji znamo koliko je Milanu Ćulibrku i Vesni Mališić teško da zatvore tu finansijsku konstrukciju. Prema tome, to apsolutno nema veze sa izborom članova žirija, to što je jedna kompanija koja je, da kažem, bila donor, kao i Sberbank koja je generalni sponsor i kao i Hotel Moskva koji nam je pomogao i jedna domaća kompanija. Dakle, to apsolutno nema veze sa odabirom članova žirija. Vladimire, kad mi govorimo o ovoj kolonijalnoj svijetu, šta ste vi mislili? U stvari, šta ste vi pod ovim imali na umu? Da, pa to je to pitanje. Prosto, mislim, kad sam pomenuo tu kulturnu hegemoniju, to se postaje pitanje zapravo kojom idejom smo mi, da kažem sad, ono, kolonizovani. Šta je ono zapravo što se prevashodno smatra kao nekav književno-teorijski, estetski standard koji treba da
pisci produkuju, koji će nam onda ovaj sada određeni samoproklamovani establishment reći koji su ti parametri. Vidite, to je to prosto držanje. Svaki put kaže, pa da, bune se ljudi, ali na posledku postoji jedan privilegovan interpretator koji objasni kako stoje stvari. I on se tako drži i to je prosto prepoznatljivo sve vreme. I sada ono što je jako zanimljivo je to što mene sve vreme osporavaju za neku vrstu licemerja. Zapravo ja sam potpuno otvoren. Ja imam jednu vrstu strategije i nauma, neku vrstu makijavelističkog pristupa. Ko to razume, razume, ko ne, ne. Ali reč o tome da dakle od mene se očekuje ruka ruku mije. Evo on ti je dao preporuku, dakle da uđeš u književni svet, u svet, dakle da postane etablirano lice književnosti, ja bi trebalo na neki način imati neku vrstu zahvalnosti. Ja je nemam i to je ono što se u ovom svetu smatra da je svetogrđe. Zapravo napustiti tu vrstu i onda posle, kao ako se to događa u jednom kulturnom miljeu, onda se mi žalimo na to da je svet oko nas korumpiran, a ovde se podrazumeva da mi, ako nas je neko potapšao oko toj hegemoniji, zapravo ima jednu vrstu privilegovane pozicije po ramenu, mi ćemo zauvek da sledimo tu vrstu njegove ideje, nauma, pogleda na svet. Ne, nećemo. Postoji nešto što je bitno sporno u tim stanovištima i sa tim je, i to je prosto jedan od mojih motiva zbog kojih sam ja prosto odlagao ovu svoju reakciju sve vreme. Mislim, ja sam se prosto na konferenciji za štampu slikao sa knjigom preko lica. To je moja ideja. Prosto i čitava ideja zablude Svetog Sebastijana jeste ta vrsta ketmana, ta vrsta pretvaranja, da sam neko ko... Ja sam dakle bio primoran da njihovim jezikom, koji zapravo se ispostavlja da oni ne razumeju, objasnim da sam ja običan, normalan, evo ovaj što kaže Dostojevski ovde, dakle, slušajte, dakle, zahuta se Petar Stepanović još više nego do sad. Polazeći ovamo, hoću reći uopšte ovamo, u ovaj grad, pre 10 dana, ja sam, razume se, naumio bio da uzmem neku ulogu. Ono, razume se, bilo bi najbolje bez ikakve uloge, imate svoju sopstvenu ličnost, nije li tako? Naravno, ništa lukavije od svoje sopstvene ličnosti, zato to meni niko neće verovati. Ja sam bio svoja sopstvena ličnost i sve vreme sam, dakle, ovladao sam jednim jezikom elite, koja elita je zapravo samoproklamovana elita. Ja sam tim jezikom elite uspeo da ovladam, da im pokažem da sam ja običan lik, običan čovek i da prosto tu elitu prokažem kao lažnu. I to je moj interes sada, jedna vrsta strateške manipulacije i prosto neko me smatra za licemera, neko me smatra da radim pravu stvar. Ja radim onako kako mene moj želudac tera. Da, ja samo smem samo da kažem, pošto ja sam mislio nadovezaš na ono što sam ja rekao. Ja apsolutno ne mislim da si niti zameram, ja čak ne mislim ni da čovek treba da bude zbog neke nagrade nekome zahvalan. Ja sam rekao šta meni konkretno pa, znaš tu. Kako, da. Ti si tu na spisku sa nekim koji jedva napiše tweet. Pa to, ali to govori pa, o tome znam, da, ali, da ja nemam rekao, interes. Dakle, ta... dakle, da. Mislim, u trenutku kada ja sebe budem sameravao, to je dakle logika koju prosto ja verujem Teofili, njemu srodni umovi rezonuju. E, neko nije u stanju napiše. To nije moj problem. Ja imam svoje probleme koji nisu problemi toga da li neko mi napiše tweet. I onog trenutka kad ja budem bio u stanju da sa nekim u ovom društvu, koji je, na primjer, evo, ja sam imao iskustvo i sad ja, mislim, slušao vas jutros na prvoj, kada kažete kako birate, pa te ideje ko će biti u žiriju ne padaju na pamet tako spontano i šta ja znam, šuška se, tako ste rekli, mislim, rekao si Dragan, šuška se. Što se nije oslušnulo ime nekakvog Nebojše Grujičića, mislim, Teofil I Ivan Milenković glasaju za Po šumama i gorama, a onda najbolje među njima teraju te šume i gore. Teraju, dakle, i tog Nebojšu Grujičića i tog Muharema Bazdulja u šume i gore i sprovode jednu vrstu diktature i onda smo sada partizani ovde, kada nas štiti moć. A teramo druge prosto sa mesta moći, imamo sasvim savršeni diskurzivni aparat da to radimo i onda prosto desi vam se Tabašević i šta da radimo. Desi se Tabašević, evo sad će Saša, on se desio pre nekoliko godina. Kako vam izgleda ova Tabaševićeva argumentacija? Jel se slažete s njim? Pa znate šta, to je nešto što verujem da mnoge ljude boli i da je to jedna vrsta kartelizacije koje smo prosto svesni. Ono što se mora reći za ovaj spisak, bez obzira da li se na njemu nalaze dobitnici Ninove nagrade ili oni, kako kaže Jovićević, koji ne mogu ni tweet da napišu, to ne liči na jednu porodicu. Dakle, Ljubica Arsić veoma malo ima zajedničkog sa Emirom Kusturicom, mogu otvoreno da kažem i poznajem situaciju. Ovde imamo jednu drugu stvar. Ovde imamo pravac kretanja Ninove nagrade ka jednoj vrsti, pa moram da kažem, ideološkog ili podkulturnog jednoumlja. Imamo dvoje ljudi ili troje ljudi iz iste podkulture. Znate, tako isto možemo da promenimo žiri i da damo primat, na primjer, ljubiteljima naučne fantastike, epske fantastike i budite sigurni da će sljedeći dobitnik biti iz epske fantastike. Evo, na primjer... I nije to najgore.
Najgore od svega je sledeće, što kad se namirišu članovi žirija, onda se namenski sledećih godina piše za njih. I to je najgore. Da će sad to biti to je najgore. Da li to nama hoćete jedan da član žirija kaže prošle godine Lana Bastašić je napisala Vraški dobar roman, ako ovako nastavi, dobit će Ninovu nagradu. Šta znači to za Lanu Bastašić? Sedi, piši, dok je ovaj žiri da dobiješ Ninovu nagradu. To tako ne sme da bude, to tako nije bilo. To tako ne unapređuje. A kad se to promenilo? Kad se to promenilo? Pa da vam ja kažem, u vreme kad sam ja dobio Ninovu nagradu nije bilo tako. Dakle, ja sam dobio Ninovu nagradu 3-2 preglasavanjem, čvrstim, tvrdim preglasavanjem, gde je bilo... Tako da si bilo 3-1-1 ove godine i u dakle, vašem slučaju bilo je bilo 3-2 isto, je li tako? 3-1-1. Bilo je i tada. Korektno. I tada je bilo familija, porodica, uticaj i svega drugog. Ali nije bilo da se jednostavno ne čita ništa izvan porodice. To nije bilo. Dragane, da li mi sad umjesto o književnoj nagradi govorimo o nagradi koja se dodeljuje za ideološke stavove? Evo, utisak javnosti je takav, ako sudimo, bar po stavovima preostalaša dva samo da dodam, izvinjavam se, ako ne možemo da napravimo ove moje idealne Platonovce, ali verovatno ne možemo, onda i ovke uzmite iz dve ili tri porodice, brate mili, pa nek se onda preglasava. Kao da ti ne znaš ko su koji porodice. Da. Kad me pitate tako za podele, prvo mi uopšte ne pričamo o književnosti sada ovde. Nažalost. Pričamo o potpuno nekim drugim pitam, stvarima. Zato što se pretvorilo u raspravu pa ideologiji. Pa jeste, da, ali da... nije baš bio... Izvini. Aha, mogu se nadovežiti samo. Ajmo da, mislim, u jednom trenutku postavimo tu priču više o književnosti, jedan elementarno, intelektualno pristojan nivo, na neku vrstu baze. Dakle, ne postoji tako striktna razlika što nam očigledno sada u primjeru dodele Ninove nagrade između politike i književnosti. Na toj razlici insistiramo onda kada smo politikanti. Onda kažemo ovo su objektivne vrednosti neovisne od nekakvih pristrasnih političkih sudova. Dakle, pitanje politike, ideologije, jezika i književnosti su usko vezane. I to svako ko išta, to klinci koji studiraju master studije znaju i razumeju. O tome članovi žirija ovako gledaju. Kako? Pa ne, ovo je objektivna vrednost. Nema nečega što je objektivna vrednost ni u pozitivnim, odnosno objektivnim. Dobro, teško je govoriti o objektivnoj vrednosti pa u umetnosti. Ali mislim, u umetnosti, naravno, ne teško je govoriti u prirodnim naukama o tome šta je objekt našeg istraživanja. A kamo li ome? Dakle, u pitanju su sve vreme jedna vrsta političkih orijentacija pogleda na svet, koje se onda predstavljaju uspešno retorički, zato što prosto u diskursu postoji ta vrsta raspoloženja, ta vrsta uslova, predstavljaju kao objektivni parametri književne vrednosti nekakve. I to je pitanje sada. I ono što sam ja, dakle, kao lično bio svedok toga, jeste da se u moj roman sve vreme upisuje, pa ko je on, ima nekakvo dvostruko poreklo, otvoreno o tome govori, onda da li je nekakav on srbomrzac ili kosmopolita ili ne znam ni ja šta. Dakle, ta vrsta proizvoljnosti tumačenja i to je ono s čim sam ja svesno sve vreme igrao. Prosto to je moj interes bio da pokažem i prokažem da ne postoji nešto što bi bilo nekakva objektivna istina o teoriji književnosti, nego da prosto postoji tekst koji se proizvoljno interpretira. I to se zna i to je činjenica sada. Mislim, i ovdje dakle nikakva partizanština u igri, partizani su negdje drugde, jer partizani ne sede na taj način za lakoćom za stolom i ne većaju i ne sude o tome šta su književne vrednosti s tom vrstom lakoće. Partizani se negde muče, bore, za nešto insistiraju, u nečemu istrajavaju. Dragana, ćete da govorite, evo, da se nadovežemo, onda na Tabaževiću, sad da vas pitam drugu, da preformulišem. Jedan od nekadašnjih članova žirija, gospodin Pijanović, je rekao kako u ovom sastavu žirija nema šanse da bi Ninovu nagradu dobili danas neki Crnjanski, neki Andrić, dobro, Andrić je nije dobio, ili Pekić. Opet nas to vraća na ideologiju. Zato vas pitam, prosto, volio bih da zato odgovorite Vladimiru na ove njegove primedbe. Da, pa to je neka fama. I to je ovo što Saša kaže, familije. Jeste, da. I to je ta neka opšta fama da verovatno Ninova nagrada treba da uspostavi kanon neki. Kao što je to ali uspostavljala ga je nekad. Ja razumem jeste, da mi... Ja to razumem, ali da vam kažem, Ninova nagrada danas smo dodelili 66. put. A Nin u nedelju slavi 85. rođendan. To je jedna ogromna tradicija. Hoću da kažem, vreme se malo promenilo. A je li vreme sad da vi se opirete toj tradiciji ili bi trebalo možda da nastavite ono iz zlatnog doba, da tako kažem, Nina? Ja razumem da danas nemamo, kao što smo rekli, ne znam, Crnjanskog... A to je zlatno doba, Nina, 85 godina, ako ćemo dugih 85 godina. Ne bih ja sada prosuđujem, ali, na primjer, važi kao opšte mišljenje su to možda neke 60. 70. godine. Da je to vreme kad smo imali u žiriju Mihiza. Ja razumem da mi danas nemamo Mihiza, da ne znam, Igor Mandić,
odlični još. Ali s druge strane, sad je pitanje da li je to što mi nemamo Mihiza ili možda nemamo danas pomenutog Crnjanskog ili Pekića ili Desnicu ili da ne nabrajem dalje. Šta, ili je opet problem Dragane, ovi neknjiženi? Ili je problem ovi neknjiženi? Ne vređamo. Ja sam problematično im pitanje. Hoću da kažem da. Što se tvrdi, mi nemamo krizu pisanja. Smo talentovana nacija. A šta imamo krizu čitanja ili krizu čitanja? Ma nemamo čak ni krizu čitanja. Oni koji odlučuju o tome. Imamo krizu žirija. Šta hoćete da kažete? Sasvim jasno, imamo krizu Ninovog žirija. I krizu Ninovog žirija kao žirije koji se bira na ovaj način. Ja ću dakle, samo se nadovežem na ovo moram vaše. Moram da kažem da je to glavno. Da, dakle, šta, ja ne znam kad su bile zlatne godine Nina, možda su bile svih 85 godina zlatne godine Nina, ali Nin nije imao ovu poziciju svih 85 godina. Nisu bile ni ova vremena. Sadašnji dobitnik je pre ne tako davno, pre 6 godina, Nin zvao Sao Ninovska krajina. Tako je rekao 2013. 2010. je napisao odu protiv Nina. Mislim, ipak nešto što napišete ostaje. Evo, simpatično je ovo da potrošit ću jedan minut. Da, evo, samo da... Kad god steo Ninu u pohode, neka prede gaće i košulju, nek potpiše svesno pri razumu šta pobednika prvog dana čeka. Tiraš ceo ide na kioske, u mekome, jel tvrdome pakovanju, pola ide gazdi od blica, potpisujte, ne šalite se glavom. Potpisu Saša Ilić 2010. 2010. Ja kada 2010. Nin imao, nije takvu poziciju kao sad. Ja 2010. nisam bio u Ninu, ali sam tad bio u Danasu gde je Saša Ilić uređivo beton. I ovo je u betonu napisano. Da, jer ono što sasvim sigurno znam jeste da za razliku od svih ovih potpisnika, od kojih je mnogo učestvovalo ove godine u takmičenju, Saša Ilić je na taj način, da kažem, bojkotovao Ninovu nagradu tako što nije poslao roman i što je to objavio u julu. Dakle, 6 mjeseci pre proglašenja, a ne 2 dana uoči proglašenja pobednika. I mislim da je to ogromna razlika. Znalo se, naravno, to koju žiriju, sada ne ponavljamo istu priču, da se to znalo 6 mjeseci, da smo mogli o ovome da diskutujemo mnogo ranije, na mnogo drugačije način. Ali to govori o nekakvoj njegove principijelnosti, nego o tome da je ta stvar predvidiva i da se zapravo... Ali oni se predvidimo na toga. Ne, ali to je nekim ljudima, jasno, može se... Da ne bude sada da Saša bojkotuje, jer Saša taj koji je u permanentnom bojkotu. Prvo, to je bilo pre 10 godina, a drugo su bile potpuno druge okolnosti. On nije poslao roman. Pa da, nego samo... I na taj način je bojkotu. Da se mi sad prosto vratimo, pošto već... Pa je bojkotu. Jasno. Govorimo o bojkotu, a već smo na samom kraju emisije i jako bih voljela da vidim kakva je, odnosno čujem od vas, kako vi vidite budućnost Ninove nagrade. Sad bi već trebalo na proleće da znamo, menjaće se neki članovi žirija. Neće. Ostaju isti ovi naredne godine. Niko zato što troje članova žirija... Posle Teofila nikada, to je to. Troje članova žirija imaju još jedan mandat, a dvoje članova žirija su tek prvu godinu imaju završili, imaju još 3 godine. Da. Dobro, znači sad već znamo kakav je sastav za žirija za narednu godinu. Da li vi i ovi, ne mogu da kažem kolege, ali ostali potpisnici, kako već stvari stoje, ako vi napišete, završite vaš roman tokom naredne godine, hoćete li zabraniti izdavača ili ne? Odnosi moći će bitno da se promene, ja mislim, i tome se nadam iskreno, i da će zapravo fokus biti u samoj književnosti i da će onda sutra neko da pohita, jer ću ja sve ove glave koje sam sad ovdje natuknuo usput i na brzaka opisati lepo na scenariju. Šaljete li dakle vaš roman naredne godine? Ma, šaljem ga u kosmos, nije potpuno meni. Dobro, Saša, jel biste voli, nisam vas pitala, završavate neki roman naredne godine? Ne. Onda vas ne tiče mnogo ova priča. Ni narednih, dakle u bližoj budućnosti. Dakle, ne radimo ovo iz ličnih interesa, ni u nijekom slučaju. Dragane, znači ne menja se žiri? Ne menja se žiri, ja želim sreću svim potpisnicima kad budu konkurisali za druga priznanja, šta drugo da kažem. A hoćete li vi uvažiti neke od ovih sugestije ili preneti članovima žirije? Pa znate šta, kao što sam rekao jutro, svi mi osluškujemo javnost. Osluškuju svi javnost. Imamo vremena za debatu godinu. Cijela godina je pred nama. Neobično, hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama, poštovani gledalci. Hvala vam na gledanju, a predlažem da čitate i dobitnike nagrade i druge piste. Svejedno čitajte, to je važno. I ostanite uz RTS.